Od 502 preduzeća u restrukturiranju, 179 će ući u stečaj, čime će oko 5000 ljudi u Srbiji ostati bez posla. Na zloupotrebe ne znam više kome nismo ukazivali, pogotovo u poslednje vreme, nema te inspekcije koje mi nisu poslate, prijave i sve, ali ne možemo mi da isterujemo pravdu. Kako da vam kažem, propast. Pustoš. O sudbini radnika iz Šapca, Kule, Sremske Mitrovice i Kikinde. Radar, utorak u 9 uveče na RTV 1.